Bila ova slika vezana za saobraćaj u našem gradu i statistike oko vezivanja pojaseva i uopšte, dakle, poštovanja nekih saobraćajnih, odnosno ne nekih, nego saobraćajnih propisa. Mi krećemo sa današnjom temom. Najavili smo na samom početku emisije za Beograd, bavimo se medijima. Ali na koji način? Dakle, kako mediji utiču na današnji razvoj mladih ljudi, odnosno kako reality show programi ili pak tabloidi, one srednje strane ili pak naslovnice, utiču na njihov razvoj, na njihovo, da kažemo, vrednovanje i stvaranje strukture i identiteta danas u Beogradu i oko Beograda svakako. Sa nama u studiju emisije za Beograd Ivana Matić, porodični psihoterapeut. Dobrodošli. Hvala vam. Pozdravljam. Pre svega, dakle, moramo da napomenemo, vi ste pedagog po struci i radite u domu učenika Jelica srednjoškole Ilovac, je li Milovanović, tako tako, je, da. jeste. E, sada, kako izgleda slika tih mlađenih ljudi? Nekako ovi koji žive u Beogradu i koji su odavde, da li se razlikuju od dece koja Koje dolaze iz dolaze unutrašnjosti? iz unutrašnjosti. Deca su deca, adolescenti su adolescenti, u to nekom najopštijem smislu. Međutim, kulturološki kontekst, naravno, da ostavlja svoj trag, potpuno je razumljivo. I ima razlike u nekim navikama, ima razlike u nekim, da kažem, običajima, ima razlike u samom i ritmu života. Što se tiče samog vrednovanja i što se tiče vrednosnog sistema, to je već, ovako da kažem, jedna osetljivija priča i tu ne bih baš vola da pravim te neke velike razlike. Deca iz unutrašnjosti su ovako generalno, uopšteno, borbena. Borbena i u samom početku oni napuštaju, da kažem, napuštaju, uslovno rečeno. Ostavljaju svoje roditelje, ostavljaju porodicu na neko vreme, odvajaju se toj 15. godini, dolaze u novu sredinu, u veliki grad, dolaze u kolektiv. Potpuno drugačija pravila, potpuno drugačiji i kućni red i odnosi, naravno. Tako da su deca iz unutrašnjosti koja se odluče da se ovde školuju u 15. godini generalno hrabrija. Hrabrija i preduzimljivija. A može li se reći da su na neki način zahvalnija? Zapravo, kada ljudi dođu da žive u ovaj grad, nekako ga drugačije doživljavaju od Beograđana koji su tu nekako navikli na sve ono što imaju, a deca pak iz manjih sredina nisu imali sve sadržaje koje imaju u Beogradu. Slažem se. Jesu. Jesu zahvalniji. Prema životu nekako uopšte, Jeste, čini se, da. jeste. Vrlo je njima sve na početku interesantno. Malo jesu bojažljivi, tu smo mi da ih normalno podržimo, vaspitači, stručni saradnici. Mnogi imaju ovde prijatelje, imaju rodbinu i to u tom samom početku, toj prvoj, da kažem, adaptaciji, malo, eto, treba tog ohrabrivanja. I kažem, jesu, zahvalni su i, da kažem, vremenom nekako i zavole zaista Beograd i sve te neke sadržaje koje Beograd pruža. I primetimo, na primjer, već u drugoj, trećoj i naravno maturanti, mnogo su, na primjer, više i obavešteni o nekim događanjima. Nekako deca u Beogradu, ja sam radila u srednjoj medicinskoj školi neko vreme i onda mogu tako da napravimo tu neku Komparaciju. komparaciju, tako je. Malo se olenje, malo se opuste, to što ste vi rekli. To je tu, to nam je prijemčivo, to je nešto što je naše, na što mi imamo potpuno pravo, imamo potpunu slobodu i tu se da zaista primeti razlika Da. između njih. Kako gledate na reality show programe, na medije, na srednje strane tabloida? Zapravo, moje pitanje glasi kako prema vašem mišljenju se to odražava na vaspitanje dece, odnosno na stvaranje njihovog vrednosnog sistema danas u Srbiji? Znate kako, to je nešto što postoji. To je naša realnost, to je neminovnost i od toga mi ne možemo da, nažalost, ne da, nažalost, da pobegnemo, ne treba bežati, nego je to jedan opasan protivnik, jak. I njegovo oružje je zaista izuzetno opasno. On je prijemčiv, on je zgodan, lep i bogat. Tako da ono što mi imamo i ono što mi možemo, ja nisam za represivne mere, ja nisam za otimanje daljinskih upravljača.
u tom nekom periodu adolescentskom, to je već, kako da kažem, gotovo, za sad sam sa vašom koleginicom. Manje više, mislim, su ovaj, formirani na neki način. Oni su, tako je, oni imaju svoj vrednostni sistem i kao smo mi da im sada tu nešto pričamo kako je bilo u našem periodu, što je za mene potpuno nedopustivo. Ove, jedan, kako da kažem, jedno vreme nosi nešto svoje, drugo vreme nosi potpuno neke druge obrasce ponašanja i sistem. Tako da je po meni najbolje da mi svi na svim nivoima, mi kao prosvetni radnici, kao roditelji se umrežimo, eto tako da kažem, i svako iz svoje neke perspektive da se bori protiv ovaj, tih takvih sadržaja koji se emituju i, kako da kažem, prosto nije više to, nije problem što se, nisu problem ti sadržaja, to je naša realnost, znate, nepristojnost, psovke, sve to što vidimo u tim realitima, to je nešto što mislite postoji. Mislite da je to zaista realnost ili je to neki talog i neko društvo sa margine koje je isplivalo i stavljeno tu da bi se onda, kako da kažem, da bi ljudi gledali to i negde ovaj, se zabavljali na neki način? Jeste to njihova namera, definitivno to je namera medija. Oni naravno... Hoću da kažem da nema toga jeste, toliko u društvu ili mislite da je to da zapravo ima. Realnost? Ja mislim da, da toga ima, naravno nije samo to naše društvo. Ali definitivno to je deo naše realnosti. Tako da meni u principu to ne smeta što se to emituje. Onaj deo gde mi možemo znači, da nešto preduzmemo jeste taj edukativni vaspitni. Što oni ne rade, naravno. Dakle, tu je poenta emitovati i zaraditi. Međutim, nema poruke, nema vaspitnog, edukativnog, da kažem, vaspitno-edukativne poruke. Da. Nego emitovanje da bi zaradili pare, ali to su oni, zato njih, ja kažem, treba da ovaj, je jeste. Ali tu stupamo mi na scenu. E, znanjem. Šta tu učiniti sad, izvinite što spreknem, šta tu da učini jedan roditelj koji vidi da dete stalno prati određene sadržaje, da stalno čita izvesnu štampu, šta da uradi? Ako dete ima 17, 18, 16, 15 godina, već može da mu kaže ćao, zatvori vrata, ne znam, pubertet i ludilo. Što naravno, mislim potpuno očekivano to naravno da uradi. Ali opet negde roditelj, šta kako da uradi? Kažem, pa evo, vidi ja, da se evo... neke druge stvari stvaraju koje ne valjaju. Tako je. Opet, represija je po meni naj ja kažem, gori metod. Nema. Tu apsolutno uspeha nema. Mi se na neki način tada stavljamo, mi se svađamo tada sa svojom decom, ajto da kažem sad iz pozicije roditelja. Mi ćemo da uđemo u konflikt sa detetom, a koristit će veliki brat. Da, veliki da, brat će tu da bude zaista, zato što će dete da ga brani. Brani svoj izbor. Najbolji je razgovor, najbolji je kritički osvrt, razvijati kod dece u stvari tu neku analizu. Dobro, okej, to ti se sviđa, da vidim šta ti se tu konkretno dopada. Hajde da otvorimo priču, diskusiju, da napravimo, da kažem, eto to može da bude neki savjet roditeljima, kao neki porodični ritual, da to bude jednom nedeljno, ajmo zajedno da svi gledamo velikog brata pa da posle analiziramo, da vidimo... Šta kako je to ponašao, kako zapravo jest? Priča, da. Da oni zapravo pošalju, ako to već ne radi veliki brat i nije mu to cilj, naravno da mu to uopšte nije cilj, ali da tu rade roditelji. Ako roditelji, naravno, mislim, ne mogu apsolutno iz svih slojeva, iz svih struktura roditelji na istom nivou da ulaze sa tim nekim kritičkim osvrtom, tu je škola. Škola je vrlo raspoložena, iz mog iskustva, koliko sam ja, evo, već u prosveti, veoma je raspoložena za saradnju sa roditeljima. Obratite se nastavnicima, razrednim starešinama, stručnim saradnicima, pitajte gde bi mogli dalje da idu ovaj, za neku, da kažem, ne, nije stručna pomoć, ali prosto za neki savjet dalje. Tako da je ta sprega škole i roditelja, to jest porodice, veoma značajna. Kako vi komentarišete veliku gledanost reality show programa ili čitanost određenih pisanih medija danas u Srbiji? Dakle, to očigledno nekoga interesuje. Sada ne govorimo samo o populaciji mlađih. Pa, znate kako, to je... Veoma je zabavno biti na televiziji. To nije samo u našoj na zemlji slučaj. Naravno, da naravno. Čim se neko pojavi na televiziji, on je kao nešto pametniji, on ima nešto više da kaže, on je zanimljiviji. A ovo su obični ljudi. Ovo su obični ljudi i to je na neki način identifikacija, pa mogu i ja tako. Mogu isto. Uglavnom su to ljudi, mislim da kažem, ljudi koji imaju možda neki niži stepen samopouzdanja.
i prosto im treba ta neka vrsta identifikacije i podstreka. Ljudi koji gledaju. Jeste, jeste. Mm-hmm. Sada, znate kako, tu ima, ja mislim, nekoliko kategorija, onoliko koliko sam ja negde ovako primetila, jer ja televiziju inače jako malo. Sve manje ljudi gleda. Da, i to je, to sam, da, također ja primetila. Da. Ali tu su te neke kategorije koji jako to prate, izuzetno im to je to, ja to volim, meni je to zabavno, koji gledaju sa negodovanjem i ccc i Bože sačuva i tako. I ima ih ljudi koji ne gledaju, zaista. Mm-hmm. Ima i ta kategorija. Sad, ta kategorija koji prate, ali sve vreme negoduju, oni su negde, čini mi se, u najopasnijoj toj nekoj sferi, jer ne osvešćuju razlog osnovni zašto ja ovo i dalje gledam i negodujem. Mm-hmm. Kako vidite dalje razvoj situacije? Dobro, reality neće još dugo opstajati, oni su na nekom možda trenutnom vrhuncu, ali će doći do toga da će, da kažemo, skala krenuti na dole. Kako vidite razvoj tih mladih ljudi koji, pa dosta tu ima i devojaka u tim realitijima koji imaju 20 i kusur godina, kako vidite te generacije koje dolaze zapravo, hoće li biti više ljudi na ovoj ili onoj strani? Mislite, da li će biti više omladine koja se na neki način povede za novcem, za lakom zaradom? Tako je, apsolutno, da. To je sada zaista teško. Predvideti, ja sam, ja sam optimista, zaista optimista sam i kažem, naš arsenal je znanje, ljubav, posvećenost i strpljenje. To je ona magična reč. Za sve. Zato i mladi, naravno da sam u kontaktu sa mladima koji mi pričamo i razgovaramo, otvaramo diskusije, pravimo ovako, da kažem, te diskusijone grupe vezano konkretno za te realitije. Naravno da oni objasni i kažu šta je to njima zabavno, šta je to njima šareno, šta je to njima privlačno, ali isto tako dobiju od nas neki drugi sadržaj. Dobiju lepu sekciju, dobiju dramsku sekciju, dobiju folklornu sekciju. Konkretno sad pričam za moj posao i za posao mojih kolega u domu. Mi im ne dozvolimo vremenski da provedu vreme, znate, zagledani u te modele ponašanja. Jednostavno, sa tim angažovanjem posle škole u obavezu dođu i da na probu, u obavezi su da dođu i na sport, ako naravno žele sledeće godine da imaju dom. To je recimo ta populacija. Za ove ostale, opet kažem, tu su roditelji, tu je škola i onda udruženim snagama. To je jedini način. Dakle, mirnim putem, lepim i usmeravati ka boljim nekim sadržajima, kvalitetnijim. Upravo to. Hvala vam puno na izdvojeno vreme. Hvala vama.